skladu sa željom da što više približimo vakcinaciju našim sugrađanima, a u dobroj saradnji Doma zdravlja Tuzla i Bingo City centra otvorit ćemo još dva nova vakcinalna punkta i to 21. i 22. novembra, znači subota i nedelja. Ti punktovi bit će isključivo za prvu dozu u skladu sa vakcinama sa kojima raspolažemo i radit će od 9 sati ujutro do 19 sati na večer. U istom vremenu, naravno, svi ostali vakcinalni punktovi koji već naši sugrađani znaju će raditi u svom normalnom